Mi smo bili svedoci svih tragičnih nemalih događaja da se u vrlo kratkom periodu dogode utapanja jedne naše mlade sugrađanke i migranta i prosto smo svi bili zatečeni, šokirani kako je nešto tako moglo da se desi, ali eto, desilo se. Ja samo mislim da je splet okolnosti, jer mi znamo da Nišava teče, jel tako, odavno ovde, vekovima, i da se to, hvala Bogu, nije skoro dešavalo. Mi jesmo imali situaciju i sa padavinama, pa se topio sneg i onda je i sama Nišava bila, vodostaj Nišave je bio jako visok, ali smo se mi negde prosto smo osetili odgovornost i onda na sednici od 12. marta 2021. godine mi smo situacije utapanja su se desila u toku režima rada hidroelektrane Pirot i doneli smo prvo preporuku da vodoprivredna inspekcija Pirotskog upravnog okruga postupajući u okviru svojih nadležnosti preduzme mere nadzora i kontrole režima rada hidroelektrane Pirot. Ja sada razmišljam kao građanka, kao čovek, koliko mi možemo tu da uspostavimo sistem nadzora, kako bi mi alarmirali građane. A prosto svi odrasli ljudi, pa i naša deca, znaju kad je, čak i leti, kad je voda topla i kad je nizak nivo, da ne smeju, znači, da borave pored reke, da tu uvek može da se desi incident, nenamerno da se osoba oklizne, jel tako, a pogotovo u zimskom periodu kada je kej pokriven snegom, kada je voda hladna i kada je vodostaj bio jako visok. Tako da, kažem, zašto se ovo desilo i kako se desilo, prosto je neverovatno i ne znam kako bi se uspostavio taj nekakav ritam alarmiranja građana. Nisam stručna za to, ali razmišljam kao laik. Ali je strašno ovo što se desilo. Tako da smo mi nakon toga, sem što smo uputili ovaj dopis načelniku okruga i vodoprivrednom inspektoru, uputili smo i jednu preporuku Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Ministarstvu unutrašnjih poslova, sektoru za vanredne situacije i upravljanje rizicima Policijske uprave Pirot, Javnom preduzeću Srbija vode, Vodoprivrednom centru Morava, Javnom preduzeću Elektroprivrede Srbije, Ogranak hidroelektrana Đerdap i hidroelektrani Pirot, da svako iz svoje nadležnosti preduzme odgovarajuće mere, mere najstrožeg nadzora i kontrole u pogledu režima rada hidroelektrane Pirot u cilju bezbednosti ljudi, kako se ovakvi nemili i tragični događaji ne bi više dešavali. Ove su se situacije, jedna situacija utapanja se desila u toku dana, jedna se desila tokom noći. Tako da, eto, strašno je, ne daj Bože da se više ikad desi, ali naravno da svi mi moramo da, koliko god možemo, doprinesemo bezbednosti naših građana. Razmišljam i kao lekar koliko je u stvari vodostaj reke i brzina reke uticao na utopljavanje. Kada se organizam naglo izloži hladnoj, ledenoj vodi kakva je bila, on pretrpi temperaturni šok i to može da bude smrtonosno. Zbog reakcije krvnih sudova i dolazi najčešće ili do zastoja srca ili do infarkta miokarda, odnosno srčanog infarkta. Mi i sami znamo da i tokom leta, kada smo zagrejani, uvek je pravilo, bez obzira što je leto i voda je topla, mi se kupamo, ali nikada naglo ne treba izlagati organizam hladnijoj vodi, nego uvek postepeno da bi se organizam prilagodio. Zato što i tokom leta moguće su situacije kada je osoba zagrejana, kada se sunča, bude na suncu i odjednom se baci u vodu, može doći takođe do temperaturnog šoka i do fatalnih posledica. To svakako treba znati.